novi video. Danas ćemo snimati isprobavanje nekih grickalica ili slatkiša, dakle iz sladoleda sa mamom. Da, koje ja do sada nisam probala, izvinite ako se malo kamera maknula. I da, novo okruženje, crklo nam je svetlo, tako da ovo je jedino svetlo, da. Pa možemo da krenemo. Dakle, mislila sam da prvo krenemo sa slatkim. Evo, na primjer, prvo ćemo da probamo ovaj keks koji... Kings, da. Kao što možete da vidite. Beba. Dakle, on izgleda ovako. Kutija je preslatka, mnogo mi se sviđa. I unutra, kako ovdje kaže, ima 4... Bravo! Ima 4 kesice sa kolačićima, tako da sad ćemo da otvorimo i unutra, da, stvarno ima 4 kesice sa po jednim kolačićima unutra. Da, ovdje na kesici izgleda prelepo. I kaže, evo ovdje ima obeleženo da treba da se povuče. Kako je meka. Kako dobro izgleda, vidite. Znači, mekano je kao neka kora za tortu, ovako izgleda. Čokoladno smo uzeli, inače ima, koji nije čokoladan nego onako... Običan. Običan, da. Mislila sam da je onako tvrd. Ima neke semenčice. Da, baš se ne vidi ovdje kod nas. Ovo mi je jako lepo. Ali ova strana mi se mnogo sviđa. Vidite kako je lepa. Prelepa, mnogo mi se sviđa. Daj kola. Samo da prepoljamo. Koliko je mekan. Da, mnogo je mekan. Dakle, sada ćemo da probamo. Evo, meni se glovi malo prčence. Ovo je predivno. Znači... Ovo me podsjeća na koricu od lava kolača. Da, definitivno. Ovo je predivno. Nije za tebe. Dakle, ako negdje vidite Kings, morate da probate. Prelepo je, bar ove čokolade. I pakovanje su im preslatka. Znači, mnogo mi se sviđa. Odlično. Ovo je baš dobar. Sada sam mislila da probamo žele kocke. Ovo ste možda i vidjeli negdje, dakle žele kocke. Nekad su se jele puno i pravile se torte od toga. Nažalost. Meni se nikad nisu sviđale. Ajde vidimo se možda bolje sad. Dakle, evo, tu ima raznih boja, stvarno. Evo ima ovako roze, ljubičasta. Ja neću sve da probam. Neću, ne. Vjerojatno su raznih ukusa. Evo naranđasta. Evo zelena. I ovo, žuta to je. Znači tako u pakovanju dobijete razne boje. Ja ću da probam ovu rozu. Ovo mi se sviđalo unutra. Kad prelomiš, onako bude glatko. Da, pogledajte. Unutra onako kao... Šećerni udar. Meni se sviđa. Šećer okolo 100 kila i unutra je slatko, previše. Ovo moj ima ukus jagode. Evo ti moj zelen. Moj ima ukus jagode. Da. Ovo je jabuka. Jagoda je bolja. Da, jeste. Ali meni se sviđa. Jeste malo preslatko, ali okej je. Nije ono da baš hoću da jedem, ali ono, može da prođe. Da, hajde da ocenimo od 1 do 10. Znači ovo, Kings, od 1 do 10. Dajem 9,5. Ja dajem 10, znači previše mi se sviđa. Žele kocke. Ja bi dala 5. I ja isto. Znači, nisu ni dobre, a nisu ni loše. Nisu ni najgore, može. Da, može. Sada krećemo na slano. I probat ćemo prvo ovo. Dakle, ovo se zove Elephant. I to su kao neki krekeri ovako. Piše bread. Ovo su slani i sušeni.
Ovo baš dobro pakovanje, da ga otvaram. Dakle, ovako izgledaju. Kako su mali. Aha, mislila, ovdje izgledaju mnogo veći i Pa pored veći. slona izgledaju baš veliki. Da, izgleda mi kao grisini nekako. Lepo je. Liče na, imaju ukus pereca. Da, onih klasičnih pereca. Ili grisina. Da. Dobri su, da. Okej. Od 1 do 10 meni je 7. I ne. Eto. Htjela sam to da kažem. Sljedeće je ovo fudbal, tak. Dakle, prekinula nam se snimanje zato što naša kamera nije profesionalna. Ni najmanje. Da, i da, stali smo do ovoga. Dakle, to je fudbal, tak i ljuti, zato što htjela sam da vidim da li je stvarno toliko ljuto. I nije htjela da uzme kobas. Ukus kobasa. Ili suvare barca. Pa je izabrala ljuto. Da, dakle ovo proizvodi Jafa i da. Ovdje su fudbalski klopci. Koliko sam ja skontala. Da, dobro. Dakle, izgledaju ovako. Da, baš su cool. Mirišu na ljuto. Pa? Da. Baš su dobri. Ima lep ukus, ali je mnogo ljuto. Za ljubitelje, za ove ljude koji ne vole ljuto, ne, definitivno, ali ukus je predobar, samo što je ljuto. Ja sam, pogledajte koliko sam malo zagrizla. Vidite. I umrla sam bukvalno. Baš je dobar. Meni je 8. Ispod. Meni, Dobar je ukus. zbog ukusa bi dala 7. Mislim, ovako kad sve saberemo, zbog ljutine, inače da je samo ovakav ukus dobilo bi 10, ali pošto je ljuto dobit će 7. Tako da A sad? prevedemo. Spektakl. A sada nešto što sam stvarno želela da probam, to je novi smoki sa ukusom slatkog kukuruza. Dakle, to je novo, bar kod nas. I čekajte da otvorim ovako. Evo ga, uspjela sam. Miriši. Kao kukuruz. A bukvalno, znači, skroz kao kukuruz miriše. Kao kad priđete pored onih Da. prodavaca kukuruza. Dobro, ajmo, 3, 4, sad. Totalno kukuruz, šećerac, Da, full. definitivno. I ovome ću dati Ja dajem 7. ja 8. Nije mi toliko dobro, ali onako, dosta je dobro. Dobro. Ja 7 i... Da, sada će ono otići po sladolede. Imamo 3 sladoleda, ali ovo mi je do sad bilo najbolje. Dakle, ovi Elephant Crackeri. Imamo 3 sladoleda. Sada ćemo probati. Dakle, možda ste vi probali, ali ja bar do sad nisam. To su valjda rum, neki novi fudbal, da. I ovaj nekakav kao blagi. Sa manje šećera, u stvari sa stevijom umjesto šećera i pogodan za dijabetik. Da. No ice cream for you. Dakle, prvo ćemo probati ovaj. On je taj što smo sad rekli. Dakle, svi su frikom.
ovo je otvoren. Odlično. Dobro. Mali je. Malo je kriv. Ovako je tanka ta čokolada, preko je baš tanka. Ovo dole je valjda vanila i unutra je čokolada. Dakle, baš je mali. Delo mi baš super. Ima i jagode. Aha, evo, hot napri. Ajde ti, meni je super. Dobro. Dakle, sada ću da probam samo vanilu i jagodu. Bolje mi od kaprija. Nekako Ovo je lepši super. ukus ima i lepša ova čokolada. A plus je i zdraviji. Ovo je definitivno bolje od kaprija. Bolje. Kapri mi je jak, malo ta vanila je prejaka, a ovo je baš lagano. Ovo dajem 10, čista 10. I ja. Dakle, prelepo, morate ovo da probate. Frikom je. Mislim da svi imamo frikom. Koji me Ćemo sad gledaju. fudbal. Može. Za sve dečake koji vole fudbal. Zaboravila smo nešto najbolje. To je mleko, kokosovo mleko. Dakle, Ajde, to ćemo završimo posle. slaganje. Da. Za sve dečake koji vole fudbal imate ovaj kao gol se zove. Isto je frikom, svi su frikom. I ovo je sa fudbalerima. Kinulo. Da, stali smo do gola. Evo, još ga nisam ni otvorila, pa ću. Ima sličica se dobija i ovako izgleda. A, kako je dobro, kao dres. Da. Evo ti probaj ti prvo dok ja... Ne, ti probaj. Dobro, ajde. Dakle, ovako kao dres i dole pantalone. Prvo ću probati, mislim, probat ću. Dakle, morate da probate i gornji deo, i donji. Gornji je čokolada, a donji vanila. Čokolada je predivna. Ovo je fudbaler stoji. Da. A vanila mi nije nešto, iskreno. I onda ima... Vanila mi se ne sviđa. Ne. Ne, probaj ti sad sladoled, dok ja zalepim ovog našeg fudbalera. Meni nije nešto baš. Pa okej, liči mi ovaj gornji deo na čokomoko, tipa čokolada i doza čokolade. Tebi, ja? Pa? Meni nije nešto. 4. Jedva. Meni isto neka jadna 4. Ali ono, jedva se probila da bude 4. Ništa, kao što su prošle godine onaj Star Wars upropastili. Ideja je dobra, a sladoled je bio grozan. Grozomorija, čista grozomorija. Ja ovo ne umem da zalepim, dakle... No, nekako ovako. I dakle to izgleda ovako. On je na ovom malom postolju. I neki je fudbaler, možda neko zna koji je, mi ne znamo. Znači broj 9 je i valjda je radnički, nisam sigurna. Da bi rekla da je radnički, vjerojatno neki strani. Dobro, sada prelazimo na rum koktel. Dakle, ja to mislim da nisam probala, a možda i jesam. Ja možda nekad davno, pre 100 godina. Dakle, ovaj se malo istopio. Miriše na rum, skroz. To je da, stara ona kolekcija, samo su mada mislim da i ovaj omot ovako izgleda. Nije. Nije novi, jel? Nije. Dakle, ovo je čokolada, a ovo je rum, sad ću da probam. Ne. Definitivno ne. Ne.
Imam i ukus na rakiju. Pa rum je rakija. Iz južnih Dakle, krajeva. Uopšte mi se ne sviđa. Meni je okej, malo je jak ovaj rum previše. Sve osjeća. Da. Mislim, bukvalno kao da ima alkohola stvarno. Ne samo ukus ruma, nego da imaju unutra i pravi rum. Dakle, dajem 3. Pa ja. U stvari 4. Mislim da je tu negde kao fudbal. A sada, koji je možda malo probušen. Ali to je lepo. Za kožu je zdravo kad se okupaš u kokosovom mleku. Da. Cepčica se produžava. Da, dakle, ovako je bila malo isklopljena i sada sam je produžila. Ovako izgleda cepčica. Cepčica, znači baš je zanimljiva, gore je bela, a dole je ovako providna. Pakovanje je baš lepo, onako puno je. I kažete se kokosovo ulje. Ulje, mleko. Evo, znači da tačno se do tu i dalje ne može se probuši, tako da ono baš je dobro. Jedan. Gorko, odvratno, bezukusno. Ali ovo nije kokosovo. Ovo je badem. Jao, još gore, odvratno. Pa čudno je, nekako je masno previše, kao da je istopljena neka mast. Odvratno, jedan. I to jedna, znači jedva jedinica. Očajno je. Daću mu ja, ne znam. Pobednik je Mila Glasa prva. Dakle, ovo mi je dobro, ali nedovoljno. Ne baš, dakle, nedovoljno. Ovo mi je ljuto, previše, ali ukus dobro. Ovo mi se samo ne sviđa što je ovako tanko. Da, konačni pobednik slano je... Čekajte. Dakle, definitivno ovo. Ukus je... I beba se oglasila da potvrdi izbor. No. Pa, ja mogu da se složim da je ovaj najbolji. Mislim, zato što mogu da ga jedu svi. Ovaj je super ukus, ali je previše ljut. Za nekog. And the winner is Elephant! Od slane kategorije. Od slatke. Ti prva. Težak je izbor. U stvari nije. Najbolji mi je sladoled light sa stevijom. Odličan. Odličan. Tebi? Čekajte. Dakle, žele kocke su mi malo preslatke. Kuki Dobar. mi se mnogo sviđa. Ali malo mi je, ne znam, preslatko kad više staviš, ali ipak dobar. Sladoled light, ili kao... Light se zove. Light? Pa da. Dakle, on mi je dobar, jako. Sve mi je mnogo. Tan. Dakle. A kokosovo mleko. Sigurno.
Meni je pobedio, u stvari najveće iznenađenje mi je elefant. Totalno nisam očekivala ovako Nego čudo. tebi je od sve... Od svih, od slatkih, slanih, sve. Meni to dođe. Dakle, i kuki mi je bio mnogo blizu. Meni ovo ili ovo? Meni ovo ili ovo. Dakle, ova dva su mi najbolje. Ali je ovo za nijansu bolje. Za malu nijansu. A sad ćemo probati kombinaciju. Smoky and hot dog. Da. Kukuruz i ljute papričice. Miriše odvratno. Pa ne. Ne baš, a? Izdominirao ovaj kukuruz, tako da čak i ovo ljuto ne osjećam više. Nemoj da trčiš opet, uzmi jedan bris. Da. Definitivno ne osjećam, samo kukuruz Da, osjećam. kukuruz je prejak. Da, sada smo odlučile da probamo ovaj cat i elephant. Meni je super. Za decu može jedan ovaj i vrlo malo ovog. Ne. Uljutila se ful. Dobro. Bojo. Ok. Sljedeće što možemo da probamo je... Nešto s kukijem. Može. Kuki i masno mleko. Imala sam istu ideju. Bebo. A pre toga, Mogu da izađemo. ja ću probati nešto što se ona ne bi usudila da proba, a to je kukuruz i kuki. Dakle, da. Very nice. Oh my god. I kad vidiš kako izgleda ovo mleko bit će. Ja neću da prunem. So bad. Uj. Grozno. Toliko. Znači, kao kukuruz. Sa kolačem da jedete. Ne, kao osjetite kukuruz i onda se lako prelazi u čokoladu. Uj! A sada. Oh my god. King's cookie and bademo mleko. Tak, tak, tak. Da li bademo mleko može naći neku svrhu do svoga postojanja? Samo je pokvario ovaj divan kuki. Bademo mleko, zaista. Fuj! Neću ni u kafu da ide. Cookie and ice cream? Ne. Mislim da je dovoljno eksperimentisanja. Ne! Cookie and žele? Ne. Žele Cookie and and još i tak. Fuj! Koristimo. Evo naranđe. Znači, probala sam sve. Izljuvat ćemo se. Ja neću. Ja ne znam da li ovo smem da probam. Ja smijem. Izvinjavam se unapred ako se izljujem pred kamerama. Čekaj, a dobro tu je. Ja već ću mali jedan.
toliko loše. Odvratno je. Meni se sviđa. Žele. Ljuti. Meni se stvarno sviđa. Užas. Ja još mogu da probam rum i kuki, to me nekako privlači, samo da nađem. Meni se Sladoled. sviđa. Ajde, probaj si ja. Rum. Pa... Zalepit ćeš kuki na sladoled. Fuja. Fuj. Meni je okej. Zato što ima alkohol. Šalim se. Fuj. Okej, ali niti imate kuki, niti imate sladoled, nije neka kombinacija. Dakle, mama se pretvorila u kucu. Šalim se. Ovo je moj pas Bebana koji je baš bio dobar za vreme snimanja ovog klipa, nije se drao i ostalo. Tako da, mala cupica. Da, nadam se da vam se sviđa ovaj klip. Lajkujte i subscribe-ajte se na moj kanal ako već niste. I vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!